papet. Za tebe, Saša Mirova. Hvala vam. Imam par pitanja i to na temu salivanje strave. Sve češće gledam kako ljudi vode svoju decu da salivaju strave. To je bilo, ja sam odgovorio, ali kaže gledateljka da je gledala i da nije mogla da nađe. Ako nije problem da kažete da li je to demonski uticaj i da li demoni utiču na njih, šta je u stvari taj sav čin salivanje strave i zašto se narod bavi time? Draga gospođo, da li vodite dete u debilanu, da li ga vodite na vakcinaciju, da li ga vodite na salivanje strave, to vam je sve isto. Znači, to vam je razvaljivanje svog deteta u duhovnom i u fizičkom smislu. Znači, salivanje strave je tehnika za prizivanje demona. Po Bibliji, oni koji se bave salivanjem strave bi poginuli. Po Bibliji, po Božjem zakonu. Ali pošto mi živimo u demokratiji, razumeš? Znači, u satanokratiji, gde se svi oblici nemorala promovišu, onda se promoviše i salivanje strave i ne smiješ nikog da takneš. Znači, to je demokratija, on ima pravo. Zašto se ljudi time bave? Zato što su ljudi kao ovce bez pastira. Nema ko da ih uputi da je to opasno. Nema. Niko o tome ne priča. Razumeš? Jer su svi u mišim rupama, boje se od satanista. Da će da iskoče na naslovnoj strani Blica. Razumeš? Svi se boje. Drhte. Drhte. Razumeš? Miševi. Živimo na planeti miševa. Razumeš? Drhte od satanista. I onda se promoviše salivanje strave, vakcinacija, debilane, kladionice, utakmice, pozorišta i svi oblici destrukcije, perverzije i nemorala. Zašto ljudi idu? Zato što su ovce bez pastira, zato što niko ljudima ne brine. Ljudi su prepušteni na milost i nemilost satanistima. I generalno ljudi se ne interesuju za pametne stvari. Šta god pametno ne kažeš, oni se ismejavaju ili pljuju po tebi. Izvolite, evo vam demoni, pa idite da salivajte stravu svoje deci. U stare vremena su isto radili. U stare vremena ti si imao napravi se od bronze ili nekog drugog metala. Napravi se kip Moloha. To je jedno božanstvo koje predstavlja Sotonu. I taj Moloh, to je bila ogroman kip. I taj Moloh je ovako držao ruke. Tako je napravljen taj kip. Ovako je držao ruke. Znači, on ti je već bio visok, šta ja znam, 4-5 metara. I on ovako drži ruke, tako je napravljen. A u njegovoj utrobi je rupa i tu se loži vatra. I pošto je taj Moloh, to je čudovište, kad ga vidiš, se isprepadaš. I onda tu satanski sveštenici koji su napravili taj, u stvari to su radili majstori za pare, za keš, a satanski sveštenici su naručili da se to napravi, a narod je dao pare da se to napravi. Polupani narod. I onda satanski sveštenici nalože vatru tu u utrobi tog Moloha. I onda se usija ceo taj Moloh se usija. To je temperatura, znači, prži. A on ovako drži ruke. Takav je kip napravljen. I ovako sa strane stoje satanski sveštenici koji lupaju bubnjeve. I onda roditelji dolaze i donose svoju rođenu decu, tek rođenu decu, bebe, može i malo starije, ne mora sad da bude 2-3 dana, može i 3 meseca, 6. Dovode dete malo i stavljaju ga na ruke ovog Moloha koji je usijan. Tu se dete sprži na tim rukama. I dolazi tatica i donosi svoje dete. A bubnjevi udaraju sa strane da se ne čuje plač deteta i da se otac ne bi pokolebao. Znaš, ono, ludaju bubnji, bam, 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 bam. Znaš, i oni su prinosili svoju decu Molohu. U stare vremena. To možda čitaš u istorijskoj literaturi, to imaš i u Bibliji. Danas se deca ne nose Molohu na takav način, nego se nose na bam, bam. Razumiješ? Na salivanje strave, debilanu. Malo da se upozna s pornografijom, malo, razumeš, malo da ga čeliče, razumeš, da ga šutiraju malo, razumeš, mu lupaju macole. Malo da isproba, malo seks, ovo, ono, razumeš. U prvom razdu osnovne škole sedi dečak pored devojčice.
Rekla je učiteljica da treba da sedi dečak pored devojčice, zato što kad devojčice sede jedne pored druge, one pričaju. Pazi, izgovor da od malih nogu oni mešaju dečak i devojčice. Ti si do pre 80 godina imao škole gde su dečaci bili odvojeni od devojčica. Imao si ženske gimnazije, muške gimnazije. Sad je, brate, jel imaš simpatiju? Imaš devojku? Koja ti se devojčica sviđa? Razumeš? Sad imaš da devojke startuju mladići, te kamenjarke. Znači, roditelji šalju svoju decu Molohu. Razumeš? Satanokratija ili demokratija, to ti isto. Tako da, brat, znaš kakve se stvari rade? Mi ne znamo šta se sve radi. Ovo malo što pročitamo, evo, tu se rade najstrašnije stvari.